Uprkos brojnim poteškoćama sa kojima smo svi suočeni poslednjih par godina, sad već možemo slobodno da kažemo, Kruševačko pozorište nam je, da kažemo, poklonilo tokom i godine, ali i ranijeg perioda nekoliko premijera. Uživali smo u brojnim predstavama kako u domaćem izvođenju, tako i gostujućih, ali više o tome razgovaramo sa upravnikom pozorišta, gospodinom Branislavom Nedićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Zaista, ono što je negde utisak sa svih tih i premijera, ali i repriznih igranja vaših predstava je da se uvek traži mesto više. Koliko ste vi zadovoljni ovom godinu? Pa da, kako je godina počela sa opadanjem korone, sa nekom normalizacijom rada, i to smo jedva dočekali da počnemo da radimo punim kapacitetom i verujem da je to i publika primetila od te naše prve premijere ove godine, Čudo u Šarganu, odnosno pre toga je već bilo neka od prošle godine, ali Čudo u Šarganu, da kažemo, je ušlo upravo tu priču obnovljenog pozorišnog života, obnovljenog života uopšte, i onda dalje preko Male sirene, ali kao što znaju svi naši sugrađani, desio se taj pek sa požarom koji je izbio u robnoj kući Trajal i budući da je pozorište naslonjeno, opet nas je nekako to sputalo, jedno mesec i po dana smo morali da pravimo pauzu, da stanemo, ali nakon toga smo izveli premijeru Duplo golo, koje, kako i sami kažete, postalo apsolutni hit i ne samo one druge predstave su izuzetno gledane, nekako se narodu želeo pozorište, ja mislim, i dalje držimo te pristupačne cene karata, baš zbog toga što je grad naš osnivač, grad nas finansira, samim tim svi naši građani, uopšte nam nije želja da na taj način nešto dodatno opterećujemo građana, ali to su neke minimalne cene koje držimo i evo sad svedoci smo da u decembru mesecu, iako je samo parter radio, bilo je prepuno. Svaka predstava je tražila se karta više i na naše veliko zadovoljstvo. Znači, ljudi su čekali i dočekali svoje pozorište u neokrnjeno, kako bih rekao, s obzirom na ono što se desilo i što je moglo da se desi. U tom periodu smo eto i putovali dosta, zahvaljujući pomoći Ministarstva kulture kojima smo se obratili. Obišli smo 7-8 gradova, igrali 90 predstava i tamo isto to bilo izuzetno posećeno i te kolege naše iz pozorišta kulturnih centara su nas ugostili i dali nam priliku da održimo naše repertoare u ovom periodu kada nismo bili u mogućnosti kući da igramo. To je ono što sam negde htela i da kažem da vi zapravo niste stajali ni u momentima kada niste imali uslove da radite tu. Bili su sastanci, održavali se gde je god imalo slobodnog prostora. Pa tako je. Nastavili smo odmah nekoliko dana posle katastrofe te koja nas je zadesila. Odmah smo, naravno, uz pomoć naših bezbednosnih službi, onih koji mogu da odrede da li je nešto bezbedno ili nije, provjerili pozorište, ljudi su se vratili, nastavimo sa probama. Pre toga smo probali u bioskopu Kruševac, kulturni centar nam je izašao u susret i nakon toga smo rekli šta dalje, ovo će potrajati neko vreme, nije do nas. Rekli smo idemo dalje, onda ćemo igrati na gostovanjima, a umeđu vremenu nastaviti i kuće da probamo i da radimo. Mislim da pozorište, živi organizam, ne sme da stane, jednostavno svaka pauza šteti i na neki način se zaboravi posle, znate, mora non stop da se drži temperature. I eto, to je tih meseci i po dana koliko je bilo, stvarno nije bilo prijatno, ali eto, uspjeli smo da se vratimo. Vaš dobar rad svakako ne ostaje nenagrađen. Tokom godina pokupili ste brojne jako važne nagrade. Kakva je ova godina bila što se toga tiče? Pa da, i ove godine smo učestvali na nekoliko festivala, na Jakimu Vujiću, u Leskovcu, Malom Jakimu, još nekoliko festivala bilo u Zaječaru, sada u Rakovici, u Beogradu, isto festival nagrađenih predstava. Naše predstave su nekako i priznate i poznate u čitavoj zemlji i regionu, mogu reći, i to je rezultat jednog dugotrajnog i kontinuiranog rada. Upravo ono što sam malo pre rekao, da mora kontinuirano da se radi, da bi došlo do nekog uspeha, kao koja je tajna, nema tu nikakve tajne velike, ali mora se istrajati u tom dobrom radu i kontinuiranom radu i imati dobre zaposlene, dobre radnike koji to shvataju i koji smatruju pozorište kao svoju drugu kuću. E, tu je negde i ako postoji ta neka tajna, ali potrebno je kontinuitet. Evo, u ovo vreme praznika negde ćete napraviti tu mini pauzu. Već u januaru nas očekuje Kruška, očekuju nas druge predstave, premijere možda. Tako je, krajem januara meseca izaći ćemo sa predstavom u režiji Vladimira Popadića Crveno, diplomska
predstava našeg mladog sugrađanina Nikole Cvetkovića, sa njim igra Ideja Antončić, eto to je jedan lep povod i dalje ima dosta glumaca iz Kruševca i dalje smo tu i pazimo na njih što je dužnost našeg pozorišta. Kruška će biti od 13. do 19. eto to je ekskluzivna informacija. Učestvovat će pozorišta iz čitave Srbije od Vranja, Leskovca pa do Lazarevca gore. I naša predstava, naravno, koja će otvoriti festival Mala sirena, koja je isto za kratko vreme postala hit i isto publika jedva čeka da je vidi, jedva čeka da se nađe na repertoaru. To i eto, nastavljamo posle u februaru, ćemo videti da obnovimo još neke predstave za decu, pre svega, koje nisu igrane dugo vremena. Možda još neki mini festival, 3-4 dana u onom periodu kada su deca na raspustu, jer gledamo da ponudimo nešto kada su oni u mogućnosti da gledaju. Koliko su posećene ovi festivali, znamo da Kruška biva rasprodata gotovo i pre nego što počne. Upravo ste, to je. I ove godine već je krenulo interesovanje. Publike zovu, ljudi žele da rezervišu kartu. Ove godine će dodatno biti problem, pošto nam je smanjen kapacitet sale. Ne verujem da ćemo uspeti u sledećih 15 dana da dobijemo neke dozvole pa da otvorimo i balkon. Kažem, balkon je bezbedan, taj prilaz ka balkonu od partera je prokisao, pa nismo želili da rizikom iz tog razloga smo i zatvorili prilaz balkonu. Znači, balkon jeste bezbedan, parter sala je bezbedna, ali eto taj prilaz i zato je smanjen kapacitet na negde 215 mesta. Tako da svako ko bude želeo da prati Krušku, bilo bi dobro na vreme, već odmah posle nove godine, 3. januara, da obezbedi svoje ulaznice. Kakve su vaše želje za narednu godinu? Da se ne ponove ove... Da se ne ponove neke stvari iz ove, a da se ponove one dobre. Da bude baš kao što je bilo poslednjih meseci, puna sala, pozorišta, da bude zdravlja u tome i među mojim ljudima i među ljudima koji dolaze, da nekako budemo tu jedni za druge i da se poštujemo, da držimo i našu kulturu i naš grad ponosnim i uspešnim kao što je bilo i do sada. Ja se nadam da će te vaše želje biti ispunjene. Svakako hvala vam što ste ovog jutra bili uz nas, a mi ćemo pratiti naravno vaš rad i nadalje. Naravno, hvala vam na tome. Hvala vam još jednom.